I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu GTA San Andreasa. Znači, idemo odmah na sljedeću misiju, ali pre nego što krenemo na sljedeću misiju, idem da sejvam, pošto ne želim da bude noć, želim da bude jutro, tako da, evo, Mike Torino, yes, ok, sejvali smo kod... Uglavnom, ljudi moji, znači, kao što možete vidjeti, sljedeća misija je na Triadama, kod CJ-a, tako da idemo sada da rešimo tu misiju. Kod CJ-a, evo ovako, kao što možete vidjeti na mapi, imamo kod Vuzija jednu misiju, mislio sam u ovoj epizodi posle CJ-evih misija da rešim kod Vuzija, ali, okej, neko me zove, aha, zove me Cezar nešto, tako da, okej, Outrider, okej, mislim da se sjećam ove misije, ali nisam siguran, nikad nisam igrao ovu misiju, tako da Outrider se zove misija, znači, dobro, e sad, nekog smo zvali na telefon, nemam pojma koga, nisam stigao da pročitam, moram da se nađem sa T-Bone-om. Ok, e sada, moram da odem do tog auta, moram da odem do tog auta, tako da, uglavnom, ok, tu je ovaj tramvaj, dobro, samo da me ne udari, znači moram da odem do tog auta gde se taj Mike Torino nalazi, tako da, uglavnom, ok, idemo sada... Tamo. Evo ga, ljudi moji, približavamo se do tog auta, tako da pregazi ja dva čoveka, nema veze. Evo ga, znači moramo sad da odemo do ovog auta, okej. E sad, pitanje je šta ćemo raditi u ovom autu? Baš me zanima, okej, znači, pretpostavljam da ćemo sad ući u ovaj auto, znači sad ću da gledam ovu cutscene do kraja i vi ćete gledati, nema veze što će da smo, uglavnom ljudi moji, okej, kao što možete vidite prazno, ja ovdje očekujem nekoga, pretpostavljam, nemam pojma, znači bukvalno ulazim u auto, nema nikog, okej, pretpostavljam, mislim da znam šta će se ovdje desiti, a gledajte sad pažljivo ovu cutscene, znači tu je CJ, on je seo tu za auto i evo ga, T-Bone Mendez, okej, on je potegnuo pištolj na mene, tako da... E sad, verovatno će sad doći Mike Torino, ovdje, pretpostavljam, znači sad će doći Mike Torino, pošto nama je rečeno u misiji da se moramo naći sa T-Bone Mendezom i Mike Torino. Tako da, okej, preskočit ću sad ja ovu cutscenu da je ne gledam 100 puta. Uglavnom, ljudi moji, okej, idemo sada da odvezemo ovaj auto, znači tu je i T-Bone Mendez i... Mike Torino, tako da idemo sada da odvezemo ovaj auto do te lokacije gdje se nalazi taj kombi. Mislim, ti kombi, ima dosta kombija u stvari. Ok, znači, eno ga tamo crveni marker, tako da sad moram da odem tamo, uglavnom, ok, idemo sad tu, dobro, znači tu se parkiraj, super. E sad, moram da odem za ovaj kombi, pretpostavljam. Tako da sad ću da preskočim ovu cutscenu, znači, ok, ja moram sad da sednem za ovaj motor. Okej, e imam bazuku, čekaj, imam bazuku, e imam snajper, daj mi to, molim te, čekaj, to je to, evo je bazuka, i sad sedi za ovaj ovdje motor, dobro, moram da uzmem svoj prvi roadblock pre nego što kombi dođe do tamo, okej, e sad, iskreno nisam siguran što znači roadblock, ali pretpostavljam da ne smijem da uništim ovaj kombi, inače ako ga uništim, failovat ću misiju, tako da, ok, znači samo moram da ga pratim očigledno, do tamo, u stvari, ok, mislim da ja moram da odem pre kombija, pošto kao što možete vidite na mapi mi je označena crvena strelica, tako da ja moram sad da odem do tamo, bez da pratim kombi, znači moram da odem tamo sam motorom pre nego što on dođe do tamo i moram nešto, neki roadblock da napravim, nemam pojma, ali kao što možete vidjeti na... Ok, tu ima dosta ljudi, ok, tu ima dosta njih, a tu je ispred mene ovaj što šeta, ovaj policajac, ali žao mi je, moram ispred tebe to da učinim, tako da sad ću ja ovako lagano bazukom, joj, pogledajte sad ovu eksploziju, ljudi moji, znači ovo će biti najbolja eksplozija ikada. Čekaj samo da precizno nanišanim, bazuka, idemo. Ok, kombi se približava, ljudi moji, tako da ja sad moram da opalim bazukom i da ubijem ove ovdje. Tako da ajde malo da se približim, dobro. E sad, očigledno ja moram njih da uništim. Ok, idemo sad lagano, to je to.
Super. Ok, idemo sad i ovog ovde da uništimo. Idemo i ovog ovde lagano da ubijemo. To je to. Ajde, pogodi ga. Ajde. To je to. Ubili smo i njega. Joj, ova ostao živ. Čekaj, čekaj. Čekaj. Ok. To je to. E sad, moram da očistim sledeći roadblock. Dobro. Znači, tu je ovaj kombi, ljudima. Tako da on se približava. E sad, meni je ostalo 14 metaka za 14 municije za ovaj, za ovu bazuku, tako da nemam puno municije, mislim imam ono dosta za početak, tako da valjda će imati dovoljno, nisam baš tačno siguran, ali ok, tu su ovi sljedeći, e sad ja njih moram da uništim. Dobro, lagano, to je policija, nema veze, zanemarit ćemo policiju, idemo samo lagano da ih upucamo. To je to, uništi ovog ovde, lagano, super, idemo i ovog ovde. Ok, odlično, to je to. Dobro, idemo i ovog ovde. Ok, failovao sam misiju, tako da kupio sam 15 bombi, znači imam 15 komada bombi, tako da nadam se iskreno sad da neću failovati jer bombe će me spasti sigurno, imam čak i armor i ljudi moji, ja mislim da Vuzi uopšte neće ni da bude povređen, tako da ja ću njega da štitim, znači moram samo da bacam ove bombe, tako da prvo ću ove da upucam sa ovom puškom, to je to, ostao bez glave i njega ćemo isto lagano, to je to. E sada uzet ću ove bombe, ok, tu je ovaj brzi pištolj Uzi, njega ćemo pokupiti, idemo sada da bacimo bombe na njih, to je to lagano. Odlično ljudima, znači sve sam ih uništio, tako da dobro, Vuzio je samo crtica helta otišla, ali nema veze. Uglavnom, idemo sad sljedeće bombe da bacimo. Sad će ovi motoristi doći, znači na motoru. Tako da, ok, Vuzi me prati sve vreme, tako da, ok, nikakav problem. E, sad idemo njih ovako. To je to, lagano, super, dobro. Vidi, nisam uspio, čekaj. To je to, ok. Odlično, ljudi moji. Znači, uništio sam ih, ubio sam ih sve, tako da, pazi ovaj motor, dobro. Ok, znači sad smo u autu i sad moramo da pucamo u ove, znači moramo da bežimo u ove, tako da moramo da bežimo od ovih, mislim, znači moramo sada da pucamo u ove, tako da ne, zapalit će se auto blizu nas, beži, ok, to je to. Odlično, dobro, znači zapalio se auto, super ljudi moji, to je to. Mislim da smo ovu misiju lagano rešili zato što smo ih sve ubili, znači zapali smo im auta, tako da sada idem da se vratim Vuzija do njegove kuće, do njegovog mesta, tako da idemo sad ovde levo, dobro. Inače, ovo je bila jako teška prva misija kod tog Vuzija, tako da to je to ljudi moji, evo ga. Ok, koliko ću dobiti para od ove prve misije kod Vuzije, vidite kako je slep, ljudi moji, ok. 5000 dolara sam dobio, to mi se vratilo, ljudi moji, za ono što sam potrošio za oružja u ammunitionu. Tako da imam još dosta misija kod Vuzije, a sada idem da save-am. Tako da, ok. Snail trail, to u prevodu znači kao neki put puža, znači kao neki put puža, ono, spor puž, pa ono, ok, znači ovo kao u prevodu znači pruga i puž, ok, tu je ovaj pulaski kao što možete vidite i tempeni, tako da sad ovdje nešto pričamo s njima i idemo sada da rešimo ovu misiju, ok, znači misija nam se nalazi odmah ovdje blizu, dobro. Ok, e sad, nisam tačno siguran šta moram da uradim, ali pretpostavljam da moram da upucam jedna dva lika. Da, tako je, znači moram neka dva lika da ušutkam, vi već znate šta to znači ovdje u igrici. Tako da, ljudi moji, treba će mi ovaj sniper rifle, tako da odličan. Ok, sva sreća pa imam ovaj sniper, gledajte kako on ovako puca, tako da to mi se ako sviđa, e sada treba mi auto, u stvari meni čak ni ne treba auto, ja mogu peške da odem do tamo jer je pruga odmah tu blizu, kao što možete vidite tu je ovaj voz, ne znam zašto me ovaj voz čeka, pretpostavljam da moramo da jurimo voz, tako da mislim da će mi trebati motor, a motor mi se odmah ovdje stvorio, sva sreća pa imam ovdje motor koji mi se odmah stvorio, tako da idemo sada za ovaj motor i pretpostavljam da trebam da jurim tog lika, tako da, ok.
Uglavnom, okej. Znači, sada moram da jurim ovaj voz. E sad, moram da pucam, pretpostavljam, logično. Znači, neki lik je tamo na vozu i moramo da ga lovimo. Okej, znači, lovimo voz. Super, idemo sad ovako, okej. Samo moram da pazim da ne padnem. Inače će biti, okej. E sad, ja mislim da ja moram da uđem u ovaj voz. Što je mali problem, jer voz je već otišao, a ja nema šanse da se popnem jer voz se kreće. Kako da se popnem? Poginuću ako se popnem na voz. Dok se kreće, treba da stane ovaj voz. Ali to je nemoguće zato što mislim da ću failovati sad misiju jer nisam na vreme stao na voz. Znači, bukvalno krećem se motorom, tako da, okej. Ne znam šta sad, ajde da upucam ovaj voz. Okej. Nije to bilo pametno, ništa, mi moramo da lovimo voz sve dok nestane, ali mislim da neće nikad stati. Jedino da ispočetka krenemo u misiju, svejedno ću failovati jer već vidim, ali ako ispočetka krenem, bit će sve u redu, pretpostavljam, tako da, okej, idemo sada da ga sustignemo, mada nema šanse, ljudi moji, da se ja poprem uopće na ovaj voz, ali moramo ta dva lika koja su tu u vozu da ubijemo, tako da, okej. E sad, okej, ovaj voz ide negde gore na nekoj, na nekoj planini, dobro. Znači, koliko ću ja njih morati ovako da lovim, čoveče, znači pogledajte. E samo moram paziti da mi voz ne ode daleko, previše daleko, ili ako se ovdje ne stvori neki drugi voz, okej, pogledajte kako je voz sad brz. Molim? Okej. Sad je mali problem što ništa ne vidim, ali dobro, evo sad vidim. Tako da, okej, evo ga drugi voz, sad moram ovdje paziti, dobro. To je to. Super. E, okej. Okej, znači ja sad moram da pratim ovog reportera, tako da ne smijem samo preblizu da ga ne uplašim. Znači, imamo ovaj spooky metar, što znači onaj metar za plašenje. Ne smijemo previše da ga uplašimo i ne smijemo previše blizu da mu priđemo. Tako da, on sad ide na neki intervju i mi ne smijemo da mu prekinemo taj intervju. Tako da, okej. E sada, moramo da ga pratimo i treba će mi neki točkovi, znači, okej, e sad, treba će mi, pretpostavljam, neki auto, tako da, okej, uglavnom, kao što možete vidite, on ulazi sada u taksi, tako da, okej, evo nas, tu smo, znači sad idemo ovdje levo da skrenemo, to je to, idemo sad ovaj auto da parkiramo u garažu, da li da ga parkiram, pa vidite kako je polupan, ajde parkirat ćemo ga pa da imamo tu auto. U svakom slučaju imamo već dva auta, ali nema veze, sve u svemu, idem sada da save-am, evo ga, save-at ćemo na primjer Mike Torino opet, yes, ok, evo sad je 5 ujutru, tako da uglavnom ljudi moji, to je to, sad završamo moj video, klikite gore, pogledajte prošli video i ovdje subscribe na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!